Poštovani gledalci, pratite vesti. Prema poslednjim podacima, koronavirus je potvrđen kod još 3866 građana Srbije, a testirano je 15769 uzoraka. Od posledica zaraze preminulo je još 17 osoba. Premijerka Ana Brnabić izjavila je da u Srbiji je jutros pređena brojka od 1 milion vakcinisanih osoba. Istakla je da je vakcinisano 95% prijavljenih ljudi iz prioritetnih grupa i pozvala sve ljude svih starosnih dobi da se prijave. Epidemijska situacija u Srbiji pogoršana je zbog kombinacije nesprovođenja preventivnih mera i prisustva novih sojeva koronavirusa u zemlji, navodi za RTS direktor Kancelarije Svetske zdravstvene organizacije u Srbiji Marijan Ivanuša. Tokom prethodnog dana u Vojvodini je registrovan veliki broj novo obolelih, 713 novih slučajeva, najviše u Novom Sadu 206, saopštio je danas Institut za javno zdravlje Vojvodine. Institut za javno zdravlje ocenjuje epidemiološku situaciju u autonomnoj pokrajini Vojvodini kao vanrednu, a i na teritoriji 39 opština i gradova situacija se ocenjuje kao vanredna. Za dva dana u Staropazovačkoj opštini registrovano je 47 novih slučajeva zaraze koronavirusom, što predstavlja poraz u odnosu na početak ove nedelje, kada je na dnevnom nivou zabeleženo do 20 pozitivnih osoba. Broj trenutno aktivnih slučajeva je 211. Pred COVID ambulantom u Staroj Pazovi primetne su gužve tokom celog dana, a broj pregleda premašuje stotinu. Evidentno je da građani ne poštuju u potpunosti strogo propisane mere prevencije, stoga iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj apeluju na nošenje zaštitne maske, držanje odstojanja i poštovanje zabrane okupljanja u cilju sprečavanja širenja pandemije. Imunizacija u Staropazovačkoj opštini protiče po planu i spiskovima elektronske uprave u dve smene. Vakcinacija i revakcinacija biće vršene i tokom vikenda, kažu nadležni. Virusolog i mikrobiolog Milanko Šekler kaže da podržava predlog medicinskog dela kriznog štaba o potpunom zatvaranju i da se nada da će taj predlog biti usvojen. Slažem se i podržavam sve mere koje predlaže medicinski deo kriznog štaba. Nadam se da će ih na sledećoj sednici usvojiti ekonomski ili nemedicinski deo kriznog štaba. Ostaje da vidimo da li će da pobede pare ili život, rekao je Šekler. Požuteli vrhovi listova pšenice su posledica ledenog talasa bez snežnih padavina u februaru. Na teritoriji Staropazovačke opštine naročito su stradali usevi koji su bujni i koji su posejani u optimalnom roku, ali nema potpunog izmrzavanja, već su listovi izmrzli samo delimično, kažu poljoprivredni stručnjaci u zemljoradničkoj zadruzi Agropro i u Staropazovačkom napretku. U narednom periodu predstoji druga redovna prihrana, preporučuje se i folijarna prihrana, tako da će se biljke regenerisati jer je koren zdrav. Stanje useva se razlikuje u zavisnosti od vremena setve. Manji porasti su pretrpeli manja oštećenja, a slična je situacija u celom Sremu, gde poljoprivrednici ne treba da budu zabrinuti zbog trenutnog stanja ozimih strnina. Odbojkašice Jedinstva nalaze se na korak od polufinala play-offa Superlige Srbije. One su u sredu uveče u Beogradu savladale ekipu Crvene zvezde sa 3-1 u setovima 20-25, 25-21, 16-25 i 23-25. Druga utakmica četvrtfinala play-offa biće odigrana u Staroj Pazovi u subotu, a plasman u polufinale obezbediće ekipa koja prva dođe do dve pobede. Sutra će u većem delu zemlje biti pretežno sunčano i toplo. Od sredine dana postepeno na oblačenje sa severa, koje će posle podne u Vojvodini, a uveče i tokom noći u ostalim krajevima usloviti kišu, a na planinama sneg. U subotu sunčano i znatno hladnije. Poštovani gledaoci, bile su to vesti za 4. mart. Hvala vam na pažnji.